Dobar večer, poštovani gledalci. Moje ime je Tina Milanović. Vi gledate emisiju Komentar i večeras ću o aktuelnim dešavanjima u našoj zemlji govoriti sa Aleksandrom Tomić, narodnom poslanicom Srpske napredne stranke. Dobro večer, dobro došli. Dobro večer, bolje vas našli. Evo, dugo se nismo videli u studiju televizije Stara Pazova, dosta toga se novog desilo, dosta lepog. Evo, ono što je najnovije, vi ste imali sastanak sa ambasadorom Italije, tako, u Narodnoj skupštini, i da ja sada ne pričam dalje, samo ću reći da Italija jeste prijateljska zemlja sa Srbijom i da negde podržava sve što Srbija radi. Jeste, ono što je važno to je da imamo novog ambasadora Italije ovde u Srbiji. Gospodin je bio inače u delegaciji u delu koji se odnosi na staf same administracije ambasade do 2008. Tako da mu je jako dobro poznata uopšte poznat teren i diplomatija Srbije i naravno on tu vidi velike promene u odnosu na 2008. i danas, ali je boravio i sa svojim poslom i u Bosni i Hercegovini. Tako da uopšte proces evropskih integracija kada govorimo o Srbiji i o Zapadnom Balkanu je poznat ambasadoru, ali ono što prati sa tim negde je suočen, to je da proces evropskih integracija zaista ide svojim tokom i ono što nas je obradovalo to je da je Italija bila jedna od nosioca inicijative u Luksemburgu kad je bio savet ministara Evropske unije kada je trebalo da se otvori određena poglavlja nova u pregovorima sa Srbijom. To je bilo nešto manje od dve nedelje, otvoreno je poglavlje 33 koje se odnosi i na budžet i poglavlje 13 koje se odnosi na ribarstvo. Italija je bila prva ta koja je žela da se otvori veći broj poglavlja jer jednostavno je smatrala da treba dati punu podršku Srbiji za sve rezultate koje postiže ne samo u ekonomskim reformama već u dijalogu kada govorimo uopšte o saradnji zemalja u regionu sa Srbijom, ali i o dijalogu sa Evropskom unijom kada je u pitanju tema Beograd-Priština. Dosta italijanskog kapitala u Srbiji, to ono što je to znači, dosta firmi investiralo u Srbiju. Tako je, znači 56 trenutno firmi investiralo sa pozicije strateškog partnerstva sa Srbijom, povlačeći određene subvencije, ali ono što je važno da je prva zemlja izvoznik i oni tu negde se ponose time. S obzirom da Italija je zemlja koja je pretrpela velike ekonomske teškoće zbog migrantske krize, jer ono što se malo zna pre otvaranja balkanske rute, prva ruta praktično migrantske krize išla preko Italije. Tako da je veliki broj migranata prošla kroz Italiju, Italija je to na određeni način ekonomski to izdržala, nije je lako, ali opet je dovoljno shvatila da određenim investicijama u ovom regionu, a da Srbija je lider u ovom regionu, suštinski ona uspeva da se nosi sa svim svojim problemima i kao što smo juče konstatovali, dva prijatelja smo kao dve države koje nemamo otvorenih pitanja, ali priča svaka o svojim problemima i tu se negde i razumemo. Do godine će biti 140 godina diplomatskih odnosa Srbije i Italije i 10 godina praktično ono što se odnosi na samu saradnju i prve ugovore koje su potpisani, tako da će sledeća godina biti u obliku različitih manifestacija, pogotovo iz oblasti kulture, koja će nas negde podsjećati na to naše prijateljstvo. Evo, kada već govorimo o podršci Evrope, da kažemo da ste u junu bili u Strasburu kao šef stalne delegacije Narodne skupštine, reč je o zasedanju parlamentarne skupštine, je li tako, Saveta Evrope. I sada bilo je tu dosta tema, ali ono što je ovako izazvalo dosta burnih reakcija tamo jeste tema povraćaja, je li tako, imovine, kada je reč o Srbima u Hrvatskoj. I evo, pa, vaš utisak sada posle ove... Mislim da gledaoce verovatno interesuje, pogotovo što ovde oni negde imaju prilike i da se susretnu sa hrvatskom nacionalnom manjinom, koja posebno naravno u dobrom kontaktima, kao što ste imali prilike da vidite, i predsednik Vučić je imao sa predsednikom hrvatske nacionalne manjine sastanak, gde je
i na kraju krajeva iskazano da Srbija zaista vodi računa o nacionalnim manjinama i mi smo imali u Skupštini, podsjetit ću vas, pre oko dve nedelje, izglasavanje novog zakona koje se odnosi na nacionalne manjine, znači potpuno jedan nov način na koji Srbija to posmatra u skladu sa evropskim standardima, nešto što se jako dugo čekalo, ali kad pogledate Savet Evrope, zasedanje je bilo od 24. do 29. juna, na svakih, znači, tri meseca mi imamo po nedelju dana parlamentarnu skupštinu i ta delegacija ima svoje aktivnosti po određenim temama. Ovog meseca, to, znači u junu mesecu, narednih šest meseci, predsedavanje praktično je preuzela Hrvatska i to je bio razlog zbog koga je ministarka spoljnih poslova i premijer Hrvatske su bili gosti u plenumu i vi imate pravo kad god dolazi neki premijer ili ministar spoljnih poslova da kao poslanici postavljate određena pitanja. Naša delegacija se spremila da postavi određena pitanja koje se odnose na ustavni zakon Republike Hrvatske, koji se odnosi na srpsku nacionalnu manjinu, zbog čega oni ne primenjuju ustavni zakon, koji inače bio uslov za njihov ulazak u Evropsku uniju, a to je ne samo vraćanje imovine, koje naravno postoji taj aneks G4 posle raspada SFRJ, gde su se obavezali da će biti vraćena imovina, znači svim zemljama koje su bile članice SFRJ i njenom stanovništvu, prema tome po tome su isto obavezni i po ustavnom zakonu o rešavanju nacionalnih manjina, nego rešavanje pitanja nestalih i znači definisanje pre svega broja ljudi koji su nestali, njihove sudbine, jer ko se ne suoči sa svojim problemima iz prošlosti ne može da ide ni u budućnost. Ali zatim nije želela da vam odgovori. Zatim smo postavili, imate po poslovniku, vi imate 30 sekundi vremena da postavite pitanja. Predstavnici određenih država, da su ministri spoljnih poslova ili premijeri, mogu da vam odgovore, mogu da vam ne odgovore. I ono što je vrlo interesantno, mi smo hteli da budemo krajnje konstruktivni, a to je Hrvatska je najavila izmene Ustava. Upravo zbog toga smo mi kao jedan od osnovnih ustavnih zakona kad su u pitanju nacionalne manjine, koji je donesen 2002. godine, postavili pitanja kao članovi delegacije koji se odnose na pitanje nestalih, na pitanje vraćanja imovine, na pitanje zapošljavanja, jer oni su obavezni da ukoliko određenim županijama imaju preko 5% stanovnika Srbije, a to je slučaj 10 od 20, i u gradovima koji ima preko 15% Srba, a to je slučaj u 33 grada, u tom procentu da zaposle u državnoj upravi Srbe. Zatim smo postavili pitanja ona koje se odnose na korišćenje jezika. Mi smo imali prilike da vidimo kako se oni ponašaju prema iskazivanju ćirilice u Hrvatskoj. I ono što je kao šlag na tortu negde, mislim da to nije propraćeno u našoj javnosti u Srbiji, baš zbog toga što mi želimo da gradimo konstruktivne odnose sa Republikom Hrvatskom, to je da je Evropska komisija u aprilu mesecu iznela jedan izveštaj koji se odnosi na netoleranciju i terorizam, odnosno povećan broj šovinističkih, nacionalističkih ispada prema srpskoj manjini, i to je decidno izveštaj Evropske komisije, ali boga mi izveštaj iz te departmenta da je Hrvatska počela da se ponaša u tom smislu i da krši ljudska prava. I naša pitanja su se odnosila kako će oni da se ponašaju kao država u odnosu na stanje u društvu koje je evidentno, sad tek vidimo i posle ovog mundijala, da je u ekspanziji. Znači, takvo ponašanje negde podstaknuto od strane državnih organa, od strane predsjednice države, od strane premijera. I negde se stiče utisak, znate, da kad god su bili izbori u Hrvatskoj, tema je bila Srbija. Znači, nekako svoju unutrašnju politiku vode preko spoljašnje politike Srbije, ali su i veliki kadri njihovi predsjednici države da kada su u pitanju evropske integracije, određena poglavlja, oni imaju veliki broj primedbi. I to je nešto što nas je onako postavilo u poziciju da mi moramo u ime tog naroda, u ime koji živi u Republici Hrvatskoj, da postavimo ta pitanja i da pokušamo da javnosti i svim državama članicama osvetlimo kako žive ti ljudi i zaista im treba međunarodna pomoć u tom smislu. A što se tiče Srbije, Srbija 2/3 zacrtanih projekata kad u pitanju infrastruktura
izvršila sa svoje strane. Znači, mi pokazujemo zaista konstruktivan pristup u odnosu. Neke obaveze su ispunjene. Tako je. Znači, i to je ono što mi želimo da pokažemo kao država, da smo zaista uvek u svakom trenutku stabilan, odgovoran partner, da ono što obećamo, da to i zaista uradimo, a da na drugoj strani, ukoliko vi imate poremeće u ponašanju i promene u stavovima, onda oni to mora decidno i da kažu. Mi smo imali u Savetu Evrope, izvinjavam se, ono što verovatno gledalce zanima, pošto u javnosti to negde više propraćeno, pitanje i čak pripadnika opozicione stranke, Srpske radikalne stranke, da se odgovori na određena pitanja i mislim da je u tom trenutku u stvari došlo do zamene teza. Ne želeći da odgovore na sva ova pitanja koje smo mi postavili, krajnje odgovorno sa stanovišta države koja ima i obavezu prema Srbima u Hrvatskoj, na pitanja koje je postavio predstavnik znači Srpske radikalne stranke, ta tema je izazvala i pokrenula jednu medijsku kampanju u Hrvatskoj da se cela priča oko zaista ozbiljnih pitanja da se prebaci na drugu stranu, a pitanje naše kolege je bilo kad ćete nam vratiti Srpsku Krajinu. Znači, hoću da vam kažem, opozicioni poslanici imaju pravo da postavljaju svoje pitanje u skladu sa svojim politikama. Te politike mogu da budu stare 20-30 godina, mogu jednostavno na određeni način da se prezentuju ovako, a mogu i da se prezentuju krajnje odgovorno, boreći se za ljude koje su sad u ovakvom statusu, u ovakvom političkom okruženju. Naše je bilo da kao poslanike pozicionih stranaka, znači, postavimo krajnje jedan odgovoran način, a opozicione stranke preuzimaju odgovornost za svoje izjave, jer oni jednostavno smatraju da će na taj način privući svoje biračko telo takvim izjavama. Mi nismo mogli da branimo te političke stave, ali ono što sam ja kao šef delegacije morala da branim, to je da pravo govora pripada svim narodnim poslanicima i zbog toga sam intervenisala nakon drugog postavljenog pitanja kad je u pitanju premijer, kada je na pola praktično 30 sekundi, posle 15 sekundi bio poslanik Aleksandar Šešelj prekinut. Znači, ja sam intervenisala kod predsednice Saveta Evrope, koja je tada bila izabrana aklamacijom, zbog čega uopšte je prekinut poslanik, jer to se nije dešavalo u slučajima kada ukrajinski poslanici postavljaju određena pitanja za Rusiju, kada Palestina i Izrael imaju takođe neka pitanja koje jednostavno ulaze u veliki problem i onda dolazimo do toga da ne budu prekinuti poslanici. Samo poslanici Srbije budu prekidani kad se postavljaju pitanja. Što se jasno može reći tako da je namerno. To je jednostavno poslužilo, mislim, i hrvatskoj strani da krene u jedan govor mržnje prema Srbiji, jer znate, ako je nešto dozvoljeno opozicionim poslanicima, nije dozvoljeno premijerima, a to je da zadiru integritet druge države i da kažu da je Srbija bila agresor i da je bila agresor ne samo u Hrvatskoj i da je Hrvatska bila žrtva, nego u Bosni i Kosovu. Znači, dakle, to oni nisu izjavi, sve tako, hrvatskog premijera Plenkovića, nešto što je ovde izazvalo dosta medijske pažnje u Srbiji kada ste vi bili tamo, gde je on nazvao Srbiju agresorom i izvinjenje još uvek nije stiglo koliko znam. Ne, mi smo tražili izvinjenje prvo od predsednice, da on jednostavno se izvini, ukoliko ne može on da se ona izvini. Ono što je njen odgovor bio, nije htela da ulazi u političku debatu i razmenu, to je da je pustila to kao političko pitanje na nadležne odbore, da ako treba predsednici odbora otvore takva pitanja. Verujte mi, pošto je u pitanju i razmatranje određenih naših inicijativa koje se odnose na izveštaj o Kosovu, kada je u pitanju bilo nasilje nad gospodinom Markom Đurićem i 32 državna predstavnika na Kosovu, u Kosovskoj Mitrovici, poslanika, članova lokalnih samouprava koji su takođe završili u bolnici posle onog divljačkog napada Rose u aprilu mesecu. Znači, kada smo ta pitanja postavili na političkim komitetima, znači u Savetu Evrope na aprilskom zasedanju, dobili smo odgovore da tako nešto treba da rešimo mi uz kafu i uz vino sa kosovskom delegacijom. Želim samo da vam ilustrujem, znači, sa čim se mi susrećemo tamo kada su u pitanju ljudska prava koje se odnose na srpske nacionalne
nacionalne manjine, na same Srbe, u različitim delovima, znači, naše države, i pa čak i kao manjine u drugim državama, a sa čim se susreću neki drugi koji su miljenici očito Evrope. A zapravo Srbija je najstabilnija zemlja u regionu i to zvuči kao ironija sada. Da, pa velika, posle, da, kao paradoks tog. Jedan veliki. Tako je. E, evo ono što kad govorimo o Srbiji, sad konkretno i o nekim lepim vestima odavde, je to da je predsednik Srbije Aleksandar Vučić rekao da je trenutno suficit u budžetu 31 milijardu prvih šest meseci 2018. Ali to je prosto jedan kontinuitet koji traje već godinama, nije to nešto što je samo ove godine. I to je lepa vest. Pa ne samo što je lepa vest, nego znate, kad se mi naviknemo na lepe vesti, onda nekako se u društvu opet traži nešto loše što bi zauzelo novinske članke. Ne postavlja se više pitanje, znači, odakle sad pare i za isplatu penzija i za ukidanje onog dela koji su odnosi na smanjenje penzija. Nisu verovali da će se biti povećanje. Nisu verovali. Znači, uopšte kad pričamo o tome, svi nekako vide samo neke svoje interese i svoju sliku. Vi nemojte da zaboravite da ove klimatske promene dovode do ovih problema kao što su suša i poplave, i to neko mora da plati. Znači, država nadomešćuje iz budžeta velike troškove, a znači kada imate suficit, to znači da sada ekonomske reforme i fiskalna konsolidacija stvarno daju rezultate. I to je ono što je u stvari pokazatelj da od 2012. do danas sve ovo što je rađeno, sada suštinski vidite da je bio potreban veliki trud, veliki napor i da vam kažem, poverenje građana Srbije koji su očito dali Aleksandru Vučiću da sprovede takvu jednu promenu u društvu. A samom tom promenom, znači, onda vas i partneri i u regionu i u Evropi potpuno drugačije gledaju. I mi naravno imamo i još lepih vesti, to je otvaranje novih fabrika. Imali smo nedavno ovde baš u Novoj Pazovi otvaranje logističkog centra nemačke kompanije Lidl, i Nemačka takođe isto ovde ima dosta svog kapitala kao i Italija, ono što smo rekli na početku, i to je isto nešto što mnogo, možda mnogi nisu verovali, to je 55 miliona evra. Da, znači, Nemačka inače, da vam kažem, kad je počela da investira u Srbiju, krenula od stanja da ima 25.000 zaposlenih u 2013. godini, da ima, ne znam, 370 preduzeća, sada je došla do toga da zapošljava 43.000 ljudi u Srbiji, da ima preko 500 preduzeća koje funkcionišu, da su deo koji se odnosi na promet, čak koji je išao od 2-3 milijarde, sad skoro došao do 5 milijardi robnog trgovinskog prometa. To je potpuno po evropskim standardima. Dakle, to je i po evropskim standardima, ali to je duplirana vrednost. Znači, ono što je interesantno za prošlu godinu, da su investicije sada porasle kod država kao što je, osim što u kontinuitetu, Nemačka, Francuska i Engleska. Znate, ako gledate Englesku i Francusku, to su nekako evropske, stare evropske države koje ne idu tamo gde postoji i malo opasnosti za bilo kakvu nebezbednost. Znači, prvo se gleda bezbednost određenog regiona, onda se gleda privredni ambijent. Znači, ukoliko vi imate takav privredni ambijent da on obezbeđuje dugoročnost investicija, onda ćemo ući sa određenom količinom novca, investirati, otvoriti fabrike i obezbediti trajan plasman za budućnost. E, to sad svaka država sagledava. Ukoliko to nije dovoljno dobro u toj oceni, oni onda odlaze u Rumuniju, odlaze u Bugarsku, odlaze u Mađarsku, znači u zemlje Evropske unije, gde znaju kakva pravila važe, ali su shvatili da i Evropa polako sa svojim fondovima postaje iscrpljena zbog migratske krize i onda negde traže alternativu. Ta alternativa mora da bude mnogo bolja nego što su države koje su bile 2012. ovde u regionu Zapadnog Balkana. I drugo, što uopšte region Zapadnog Balkana se negde posmatra onako pod lupom u odnosu na političke odnose koji postoje između tih država, a jedan od najvažnijih, kako da kažem, izazova je u stvari rešavanje pitanja života Beograda i Prištine, odnosno taj odnos njih najviše negde zanima. I to zamrznuto stanje o kojima govorimo upravo je tema u kojoj unutrašnji dijalog je bio potreban, zbog čega je gospodin Vučić ga otvorio. Upravo da svi relevantni subjekti u društvu kažu šta žele. Jel zamrznut dijalog ili ćemo da pokušavamo da taj dijalog vodimo u interesu srpskog naroda? Znači, ako ćemo da idemo na zamrznut dijalog, da vidimo šta to znači zamrznut dijalog.
Ako je zamrznut dijalog, znači da mi ne donosimo nikakve odluke, a da Rosa može da se šeta, i kao juče što smo imali, da ulazi kobajagi u neke kvalifikacije, da li je neko rušio državu ili nije rušio državu zato što je otišao iz policije i ne želi više da radi kao Srbin, i da onda od pet ujutro, znači, upadate u kuće sa oružjem, maltretirate njihove porodice, malu decu, znači, i celo selo stavite na noge i tako i držite u jednoj psihozi ceo dan, ako to nije dovoljan pokazatelj da jednostavno taj miran, odnosno nečinjenje jedno dovodi do takvog života svaki dan, onda ja mislim da oni svi koji žele da kažu da je zamrznut konflikt rešenje su ili zlonamerni ili ne znaju dobro situaciju na terenu. Mislim da oni koji to žele treba da odu dole i da se uvere, da porazgovaraju s tim ljudima kako izgleda život u strahu. Oni koji to pričaju nisu bili ni 2008. Ali ja ću svakako da vas pitam za Kosovo, samo da se vratim kratko još na Lidl, gde se očekuje novi talas zapošljavanja, kako je najavio predsjednik, a tako nekih 20 maloprodajnih objekata bi trebalo da otvori Lidl u Srbiji. Reč je o nemačkoj prehrambenoj industriji, tako da, i još nešto da vas pitam, to što ostaju investitori u Staroj Pazovi je znak u stvari da Srbija dobro radi svoj posao. Kad već govorimo o tome da odlazim Staru Pazovu, ja sam posmatrala u jednoj komparativnoj analizi od 39 lokalnih samouprava, znači od 2012. do 2015. i mogu vam reći da jedine dve opštine, gradovi, koji su napredovali u tom ekonomskom rastu i razvoju su Stara Pazova i Kragujevac. Ali sad ću da vam objasnim koja je razlika, i mislim da Stara Pazova ima tu komparativne prednosti mnogo veće nego Kragujevac. Znači, zato što Stara Pazova se uvek pokazala da ima dobro udruženja malih i srednjih preduzeća. Svi gradovi koji imaju jako dobra ta udruženja i nekako čvrst odnos prema tom zajedništvu, da budu jedni drugome, što kaže, dobar komšija, kod nas u Srbiji je to najteže, su se pokazale da imaju budućnost. To je isto kao složna braća. A Kragujevac je imao dobar ekonomski rast i razvoj zbog Fijata, ali ta investicija je podrazumevala podršku države. Znači, preko 1 milijardu evra se računa još iz vremena pre 2012. da je uloženo u Fiat. Pri tome su ostale velike obaveze za infrastrukturu koje je trebalo uraditi i koji je uslov toga. I vi znate koji su problemi kada Fiat ima na drugim tržištima probleme. On odmah gleda da smanjuje troškove i da zatvara kapacitete. U nekoliko navrata, sećate se, i premijer Vučić, a i sad i premijerka Ana Brnabić, su zaista pomogli da Fiat se ne zatvori. I kažem, zbog toga smatram da je Stara Pazova opština za primer, i ona treba u stvari da bude jedan primer dobrih praksi za sve lokalne samouprave koje treba da jačaju u stvari svoj sektor malih i srednjih preduzeća, jer kad ste vi jaki sa svojim malim i srednjim preduzećima, sa onim investicijama koje su došle, onda, boga mi, i ovi stranci, kao što vidite, dolaze ovde već na razrađen teren, gde vide, i oni i posmatraju. Znate, ako su i naši, ako su vaši građani zadovoljni, ako su vaši privrednici zadovoljni da rade u Staroj Pazovi, a što ne bi bio Nemac, što ne bi bio Talijan, što ne bi bio Francuz, tako da to je jedna vrsta i marketing. Evo, pomenuli smo pre priče o Lidlu i Kosovi, to je sledeća tema o kojoj bih volela da popričam malo sa vama. Vi ste već dobar deo rekli, govorili smo o dijalogu. Dakle, kakav vi rasplet ovako očekujete? Stalno se govori o tome da će jesen biti vrela kada je reč o tom pitanju. Predsednik Vučić izjavio da će vrhovni sudija biti zapravo narod, ali da prosto je potrebna saradnja. 2008. znamo, sada opozicija napada sadašnju vlast kako predaje Kosovo, a znamo šta je bilo 17. marta 2008. i kako tadašnji predsednik nije ni bio u zemlji, prosto kad se proglašavalo jednostrana nezavisnost Kosova 2008. marta. Znači, a sećate se jednog pogroma 2004. i 2004. da, prosto samo uvertira za ono što će se kasnije desiti. Znači, mislim da negde svi zaboravljamo tu prošlost, a to ne smemo da zaboravimo. Prvo, jedno veliko nečinjenje, i ta priča o zamrznutom konfliktu,
mislim da je mnogo doprinela tome da naš narod pre svega se iseljava odande, a drugo da jednostavno budemo negde sami taoci svojih nedonešenih odluka. I kada je došlo do tog jednostranog priznavanja Kosova, mislim da od tada ni ovi predstavnici sada Tadićevih stranaka, pošto posle toga, posle rascepa DS-a, videli se da imamo četiri frakcije i partije, ali imamo sad i neke pojedince koje se sad pokušavaju na lično ime da grade neke svoje partije. I taj Vuk Jeremić, i taj Đilas, i taj Saša Janković danas pričaju o tome kao da je sad ovo neki novi problem Kosova, kao da oni nisu učestvovali u tome, kao da gospodin Vuk Jeremić nije učestvovao u tome zajedno sa gospodinom Tadićem da pregovori, uopšte priča o Beograda i Prištine se prenese u domen Evropske unije. Pa vi danas imate javno deklarisanje, znači Haradinaja koji kaže njihovu spoljašnju politiku vodi Amerika. Ali vi imate isto tako i priču predstavnika Kosova, takozvanog države Kosovo, koji kažu da Evropska unija ne može ni na šta da ih natera i što se pokazuje u realnosti kao tačno je Briselski sporazum 15 tačaka, Srbija je ispunila u svih svojih 8, u 6 jednostavno postoji obaveza albanske strane, oni to nisu uopšte ispunili, niti žele. Oni jednostavno pokazuju da oni ne žele. Da Evropska unija nije kadar, niti autoritet da bi oni doneli neke odluke, nego jednostavno da je to Amerika. A ako smo hteli da pričamo o tome, onda smo mogli to da pričamo i dalje u Ujedinjenim nacijama, jer onda ako postoji Amerika, postoji Rusija, postoji Kina, postoje znači i drugih 189 zemalja koje će doneti takvu odluku. Mi imamo priču o UNESCO, znači gde Kosovo želi da postane članica UNESCO samo zato da bi proglasio u stvari srpske manastire za svoje. Mislim, to je njihov cilj i njihova ideja. Želim samo da vam kažem ono što danas zastupaju pripadnici opozicije, to je jednostavno da Vučiću se skine glava, da dođu oni koji će da potpišu sve što treba zapad. Ali bukvalno su pretnje ubistvama. Bukvalno su pretnje, fizički atak, znači govor mržnje. Komentar vaš bih htjela i na to. Znači, ono što mislim da nijedan predsjednik države do sada nije doživeo ni u razvijenim zemljama Evropske unije, pa čak ni u regionu, to je takav napad lične prirode na njega lično, na njegovu porodicu i takav govor. I to ne jenjava. I to ne prestaje. Očito postoje finansijska sredstva i nekih centara moći koji se plaćaju preko nekih nevladinih organizacija i to oni čak su, kako da vam kažem, postali transparentni, u tome uopšte ne kriju, jer jednostavno se kriju iza nekih ambasada. Ovde i ambasadora da oni zastupaju njihova prava. I taj novac koji dobijaju ovde troše za različitu vrstu kampanja protiv Aleksandra Vučića. Pišu pisma predsjedniku Putinu. Znači, ono što oni rade, to mislim da u takve ideje ne mogu da imaju baš neko koji je dobronameran u svojoj državi. Znači, oni se odnose samo na ličnu osnovu, na državu uopšte ne misle, jer da misle, prvo ne bi to radili, a drugo, ne bi donosili onakve odluke kao što su donosili do 2012. godine. Ne bi potpisali, znači, sprovođenje graničnog prelaza na Jarinju. Znači, to su oni potpisali, parafirao Borko Stefanović, koji sada kaže da to ne postoji. Hoću da vam kažem da ono sve što iznose kao jedan vid svoje politike pokazuje pre svega njihovu nestabilnost, pokazuje neznanje, zlonamernost i pokušaj da se na nelegalan način, bez izbora, znači sruši ne samo Aleksandar Vučić, nego kompletan establishment, znači cela vlast, tako oni to vide kao glavnog neprijatelja, da dođu oni, sednu, da postane gospodin Janković premijer, kao što je i rekao, da će da predloži Vučiću, da ga predloži za premijera, i da oni preuzmu sve državne funkcije, nezavisno od toga što narod misli o tome. Njih izbori u stvari ne zanimaju. I zbog toga mislim da je potrebno zaista sa građanima Srbije u svakom trenutku razgovarati, podsjetiti ih šta je bilo, podsjetiti šta je danas, a jednostavno dati kako bi izgledalo da neko kao što je Vuk Jeremić, Đilas, Saša Janković, Saša Radulović, Boško Obradović, kad bi oni svi lepo
preuzeli ovu državu, na što bi to ličilo? Pa oni su imali svojih 5 minuta, ovaj deo ekipe je bio u Briselu, postojala kancelarija, ali nismo znali uopšte što se pregovara, nismo imali nikakve informacije. Za kraj bih vas pitala još jednu stvar, rekli smo da deficit dokle ne postoji više u budžetu, fabrike se otvaraju, Srbija je sada stabilna, ali ono što jeste problem i što je napomenuo predsjednik Vučić je što u Srbiji ima malo dece. Što je naš problem, što se stvarno deca malo rađaju. Kako rešiti taj problem? Znate, kad je pitanje, kad smo imali u Savetu Evrope i taj deo oko ratne politike, ja imam običaj da kažem i kolegama koji tako zastupaju te neke ratničke ideje, sam rekla, a kako ćete opravdati, odnosno povećati ovih 38.000 ljudi koji svake godine imamo manje, odnosno kako ćete povećati natalitet, a ići u rat i ratovati i voditi jednu politiku sunovrata. Ono što je nama najbitnije, to je da se borimo za srpske nacionalne interese, ali da su Srbi ostali na Kosovu, danas ne bi razgovarali o tome da su oni manjina, nego bi razgovarali da su većina. Prema tome, ono što mi danas moramo da radimo na tome je upravo ta demografska slika. I mislim da je država preduzela velike korake, pogotovo kad je u pitanju rad sa majkama koje žele da imaju dece, znači finansiraju kampanja za natalitet. Čemu se opozicija smeje? Pa dobro, oni mogu da se smeju, ali one ništa nisu radili po tom pitanju. Njima ni druga ni treća veštačka oplodnja nije bila besplatna, nego samo prva. A drugo, ove mere koje je sada država donela, a to je stimulacije za drugo i treće, pa čak i četvrto dete, znači da do 10. godine ipak žene imaju određeno primanje, znači to nije moglo uopšte u ono vreme da se donese, jer su oni podizali kredite da bi isplaćivali plate i penzije. Za njih trudnice prosto nisu zanimale, one su dobijale i otkaze čak ove, imali smo i takve slike. Oni nisu ni razmišljali o demografskoj slici, oni su razmišljali samo o sebi, o tome kako će da prežive, o tome da saviju glavu kad je u pitanju Kosovo, da urade sve što misle da treba da bi se smirilo, samo da taj vetar prođe, ali taj vetar nikad nije prestajao, znači zato što jednostavno niti su imali politički konsenzus, niti su imali ideju da prave politički konsenzus u društvu, jer njih građani u stvari nisu ni zanimali. Ako vi pogledate rezultate njihove politike i procente koji su tada imali na izborima i danas, vi tačno vidite u stvari da građani nisu grešili ni tada kada su ih podržavali sa 10, 15, 20%, znači njihovi procenti nisu bili iznad 30%. I to je ono što pokazuje u stvari da građani zaista jako dobro ocenjuju rad političara i kada daju nekome podršku, kao što gospodinu Vučiću daju preko 55% podrške, to znači da imaju poverenje u njega i to za njega znači veliko opterećenje, veliku odgovornost, ali on opravda tu odgovornost. Tako je bilo 2014. kada je u pitanju ekonomske reforme, tako će biti i kada bude bilo pitanje razmatranja, rešavanja pregovora, dijaloga Beograd-Priština. I ja ne sumnjam da će gospodin Vučić izaći pred narod i reći ovo je ono što jednostavno je prihvatljivo, ukoliko želite zamrznut konflikt, izvolite glasajte za zamrznut konflikt, ukoliko želite da živite u budućnosti, u ekonomiji u kojoj svi beže, a svi beže prema razvijenim ekonomijama, ne samo građani zemlja Zapadnog Balkana, već i same Evropske unije idu u zemlja gde je veći rast, gde nema krize, gde postoji mir, gde nema velikih, kao kažem, izazova političkih. Tamo gde želite da živite u vremenu i prostoru gde su velike oscilacije i velike izazovi, onda živite tamo i glasajte za takve ukoliko želite mir, stabilnost i budućnost svoje dece. Dakle, građani negde će i dati tu reč. I građani, mislim da će podržati zaista ono što je prihvatljivo, a da zaštitimo opet srpske nacionalne interese. Zajednica srpskih opština je naš imperativ i uslov, od koga jednostavno mislim da ni gospodin Vučić neće odustati, i to je ono što je nama, kad pogledamo uopšte celu sliku pregovora Beograda i Prištine, jedan dug proces, težak proces pregovora, ali nešto što ukoliko ne budemo uradili,
kajat ćemo se ceo život. Kajat ćemo se zbog toga, zbog naših pokolenja. Nadamo se da će se sve završiti baš onako kako treba i kako ste... Ja sam uverena, jer na osnovu ovoga, kad vidite kako se u stvari investitori ponašaju i kako žele zaista da ulože u da prosto ono, ukazuje na dobar ishod. Tako je, to ukazuje na veliko poverenje iz njihove strane. Hvala puno što ste bili moji gost. Hvala što ste me pozvali. Poštovani gledalci, vidimo se sledeće nedelje. Prijetno večer.